Dobar dan, dragi prijatelji, posetioci, poštovaci našeg kanala, bit će nam baš dobro. Evo nas ponovo, družimo se, spremamo jedan veoma interesantan i ukusan, lep ručak. Naime, danas ćemo raditi ovako svinjsko meso, mešano, ima tu malo vrata, malo plećke, isečenog ovako na kockice. Znači, svinjsko meso dinstano sa lukom crnim i sa pivom. Naravno, uz dodatak nekih začina, ovdje imamo so, biber, suvi začin, treba će nam i belog luka dosta, limunovog soka ili ovog, ja sam uzeo malo balsamiku sirćeta i jedan praziluk. To bi otprilike bilo to, vidite, nema mnogo sastojaka, ali je jedno veoma jako interesantno jelo i lako je za spremanje. Idemo sad prvo da mariniramo ovo meso i tu marinadu ćemo držati jedno pola sata u marinaciji. Za početak ćemo ispržiti beli luk, jedno 3-4 čena i njime ćemo marinirati meso, vidjet ćete. Samo da ne zagori. Izvadit ćemo ga odavde i stavit ćemo ga u marinadu. Luk smo prepekli malo i sad začinjavamo meso. Idemo so, biber, suvi začin, stavit ćemo ovaj luk, jednu četvrtinu šolje soja sosa, možete i više, po želji. To ćemo izmešati i idemo dalje. Evo, dragi prijatelji, sve smo ovdje izmešali, znači so, biber, suvi začin, soja sos, malo balsamiko sirćeta i to je sad ovako ostavit ćemo jedno pola sata da se marinira. Dok se to marinira, mi ćemo pripremiti ostale stvari koje će nam trebati za prženje. Pošto smo rekli da je ovo meso dinstano na luku, evo sad dinstamo crni luk koga smo isekli ovako na krupnije komadiće. Na listići. Evo, dok se luk dista, spremili smo, iseckali smo i praziluk. Praziluk ćemo dati stvarno još lepši miris i arom. Malo ćemo to prodistiti samo. Sad dodajemo ovaj marinirani luk i sve ćemo zajedno istiti, odnosno primiti.
brown šećer malo pre nego što mu dodamo pivo. Brown šećer će mu dati malo i boju, a i malo miris. Evo pogledajte, vodu nismo dodavali, odnosno pivo. Ovo je voda još ostalo, ima vode što je pustilo ovo meso. Tako da ćemo sad, evo, za minut, dva dodati i pivo. Pivo. 2,5 deci. Malo ćemo ovog bibera u zrnu. I 1-2 lobera. To ćemo poklopiti i pustiti da kuva. Možete pred kraj malo ovako dimljene crvene paprike upucati. Da ga malo ovako zamiriši, da mu da malo ljutinu. To je to. To je po želji. Evo, pogledajte, dragi prijatelji. Meso je gotovo. Izdinstalo se. I sad, pošto smo rekli da je sa lukom, treba dosta luka, sad ćemo za kraj dodati još ovog crnog luka i malo belog, mladog luka sa onim zelenišem da ga dekoriše. Ovaj luk će ga malo izgusnuti. Evo, dragi prijatelji, pogledajte. Luk, meso, svinjsko, mešavina, malo vrata, malo plećke, dinstano u luku i sa pivom je gotovo. Evo, pogledajte kako to izgleda. Meso se fino, izdinstano, mekano je, a luk mu je dao poseban šmek. Evo. Sad uz ovo, ja najviše volim pire krompir. To ću da spremim za ručak, a vi pogledajte još jednom kako ovo izgleda. Verujte mi, odlično je, jednostavno je, ne treba mnogo sastojaka, ali izvanredno. Puno pozdrava sa kanala Mićino, ali baš dobro.